kaj sam vidio sve po bolnicama i po toplicama i kak je meni bilo prije, znači kad nisam uopće ništa osjetio, znači ovaj donji dio tijela ko da te nema. Pozdrav svima, ja sam Ivan Palčić i ovo je moja priča. Poljoprivredom sam se počeo baviti od kad znam za sebe, znači dok sam bio još mali klinac, dok su baka i deda bili tu i živi, oni su nažalost pobjegli od rata ovoga i došli su tu k nama i normalno peljali su sve i životinje i strojeve i sve i deda se nastavio dalje s tim tu bavit. I ja sam normalno onda s njim po cijele dane bio na traktoru, na polju, po štalama, bilo dio, ono, znači ko putna torba ovoga sam bio s njim. Jedno kad sam u školu išao, onda ajde, morao sam to obaviti, taj dio škole, ali onda opet odmah doma i to sve. Pa najteže mi možda od toga svega pada to kaj moram, ajmo reći, maltretirati ljude oko sebe, ono, kaj ne mogu si ja sam, ne znam, prihvaćati neki priključak, stroj i to za traktor, kaj mi tu stvarno treba neko. I onda eto moram ili roditelje, ili sestru, ili nekog od susjeda, prijatelja ovoga zvat tu dođi da mi pomozi otkvaći, prikvaći. To mi je možda najteže, nije, kaj se tiče posla i to nije ovoga teško. Ni malo, imao sam 19 godina, a to se dogodilo, evo tu dolje iza mene, ovoga šasija od kamiona nekakvog tamića, ajde. Ovoga, stari gledatelji i pratitelji će to znati. Kaj je, nekako dva tamića mi smo složili jednog i to smo radili, s tim smo vozili drva ovoga i tak služili se. A od ovog drugog je ostala normalno šasija i te sve ovoga stvari. I onda to je bila velika subota, nismo normalno radili, kak ne radimo za blagdane i svetke. Ovoga, nek smo tu doma malo čistili, pospremali sve i htjeli smo maknuti tu šasiju od šlepa tam iza štale, dole da ne smeta. Pokojni prijatelj, ako smijem reći, evo danas mu je godišnjica smrti, nažalost, ovoga, poginuo je nesretnim slučajem. On je bio sa mnom tu, radio i ovoga, šlepali smo tu šasiju dole. Ja sam nekakvim glupim, nezgodnim, ne znam, nekakvom, pa ne znam uopće ni kaj se dogodilo tu, ono, znači volan mi se iščupao uglavnom i ja sam počeo padati, pao sam ispred te šasije. On je vidio mene da sam ja počeo padati, ja sam ga vidio da me vidio i on je stao, ali ta šasija na kojoj sam ja stajao traga, ona je bila još u pokretu i tak me lupila me po vratu gore, izdrobila mi je 6. i 7. vratni kralježak, od prsa dole me ovoga prignječilo leđu moždinu i od prsta dole me oduzelo. I eto, tad sam u kolicima, bolje nego kaj je bilo, znači ne mogu reći, dosta mi se toga popravilo, osjete imam u nogama, dosta tih nekakvih funkcija, ovoga, sve ruke, prsti nisu onak savršeni kak bi trebalo biti, kako ovoga je bilo, ali s obzirom kak je bilo prije, sad je super ovoga i velim. Funkcioniram u tim kolicima koliko mogu, kako mogu. Samostalan jesam kaj se tiče kuće i tu dvorišta i toga svega, tako da ono, ok, može biti puno gore, tako da je ovo je dobro. Trenutno nemam nikakvih zaposlenika, volio bi da imam, da se nađe neko ko bi htio i volio to raditi. Nije baš to lako naći jer nema baš puno ljudi, nažalost dosta ih je otišlo i van i svagdje. Da, osjet imam ja osjete i u nogama i ovoga i to sve, ne znam, tipa kad moram na WC ili neke, to normalno sve osjetim, normalno ovoga obavljam, radim, tako da velim. Kaj sam vidio sve po bolnicama i po toplicama i kak je meni bilo prije, znači kad nisam uopće ništa osjetio, znači ovaj donji dio tijela ko da te nema, ako se ne vidiš, ne znaš da imaš noge, ovoga velim, sad je to sasvim ovoga drukčije i puno bolje ovoga, tako da hvala Bogu na tome i velim, uvijek može gore, tako da pobjedio sam na izboru za najboljeg mladog poljoprivrednika, ali po izboru čitatelja, znači nisam dobio nagradu po izboru stručnog žirija, nego po izboru čitatelja. Po meni je to čak možda i draže ovoga nego ovak, zato kaj eto, ne znam, puno ljudi je prepoznalo i vidjelo moj nekakav rad i trud i ovoga i imaju nekakve emocije, empatije prema tome i cijene, to ne mogu reći, ono stvarno vidim da to
da to ljudi cijene. Tako da mi je ta nagrada jako draga i ne znam. Pa onak, nekak mi je lijepo kad god neko to spomene, kad vidi da je prepozna me negdje ili ovoga, zna, čuje za mene ili nešto i to mi stvarno, stvarno mi je drago ovoga, kaj se toga tiče. To se odrazilo na mom životu tako da stvarno nisam, još uvijek ne mogu vjerovati ovoga, koliko ljudi koji, ajde i ovi koji su u poljoprivredi i koji se bave s tim pa znaju to, ono, ali stvarno ima puno ljudi koji nemaju veze s tim, ali ovoga, ali mi se ne znam, javljaju i šalju poruke, podrške i ovoga i stvarno, stvarno lijepe riječi i lijepa mišljenja o tome imaju i koji to cijene, ono, znači stvarno ne znam. Još nekak ne mogu shvatiti zašto je to toliko posebno, ono, ne znam, eto, ja sam samo nekakav običan čovjek, seljak koji radi svoj posao i koji to voli i ne znam, eto, samo je razlika u tome kad sam ja u kolicima, a većina njih nije ovoga, ali eto, opet kad neke želiš i hoćeš, nađeš i nekakav način ovoga, ne znam. Ljudi se penju na mjesec da ne bi u traktor se popeo ovoga, tako da ne znam. Meni to nije toliko ovoga, wow, ali opet kad vidim koliko ljudi ovoga daju tome pažnju i pozornost i koliko ih se čudi na neki način u pozitivnom smislu, onda na kraju spada ipak da je to malo ovoga onak, ne svaki dašnji ajde. Moja priča je pomogla nekim ljudima, bar se nadam i bar mislim da je to istina kaj su oni sami rekli, ono ne mogu reći. Javili su mi se, izvali su me i ovoga, javljaju se porukama eto, preko Facea, Instagrama ovoga, i tih društvenih mreža i govore da ono, da ne znam, razmišljaju o svom životu i misle si ne znam kakve probleme, gluposti ovoga imaju i sve i onda kad vide tak nešto ovoga, tu moju priču, onda stvarno ovoga se ne znam, osjećaju glupo i vide da zapravo ovoga njima nije ništa i da im je to pomoglo da imaju nekakvu volju za životom i za dalje ovoga nekakvim svojim normalnim dnevnim aktivnostima. Najveći životni cilj mi je da imam obitelj svoju ovoga, da imam znači ženu i djecu i da sve ovo kaj radim i trudim se i ne znam ulažem i sve to da ima nekakvog smisla onda. Iskreno meni toga svega ne treba. Ovo je bila moja priča, a sad moramo ići raditi. Doviđenja i hvala.